Dobro jutro, dobri ljudi. Gadno kad se čovjek uspava, a u mojim godinama ja sam navikao na rutinu i jutros nešto pre 6 otvorim oči i kao majde, još nastavim, čuću svakako sat. 8:15 se dižem, ne znam ni kako sam stigao i evo sad se Srđi žalim kad me izbaciš iz rutine, ja sam pomerećen čovjek, što kažeš. Sad ću da ti je pomerećen. Sad ti gledaj, dobro jutro i od mene. Ti nisi dobar za političara, znaš zašto? Ti sad rekao istinu. Znači, političar, a hoćeš, imaš tendencije da jednog dana prosto imaš i znanje za to, ti sada si političar i kažeš, evo, jeste moja greška, ja sam, čovjek, mar, ne srljaj. Svi drugi su krivi dok dođeš do sebe. A kad su vam ustajali oni što su pre nas... A kad su vam žuti ustajali? Vodili emisiju. Da, da, još spavaju. Tako da, ali shvatio sam, dobro, brzo se čovjek poveže, ali ja sam shvatio da meni treba to moje jutarnje vreme. Imam ja, tačno znam šta radim, a vidiš ti kažeš ti si čovjek koji je van rutine. Pa... Meni je čudno kad mi se nešto ponavlja dva puta. Aha. Mislim, imam i ja neku rutinu, ono, probudim se, kenjam, ustanem iz kreveta tim redom. Tim redom se, da, da. Ne, ovaj, čudne su stvari kad, ali ne možeš, umor te smati. Pa ja nešto ne osjećam sad neki taj umor kao, jel... Jako si umor. Ja, da. Samo toga nisam. Samo nisam ni svestan, verovatno. Ne mogu nešto da kažem da sam sinoć kasno legao, nije ništa od toga. Ali, ovaj, i sad mi treba jedno vreme što kažu, blesav sam ovako kad ne obavim sve ja to ujutru što treba. Pogodila te juče informacija, predsjednik je raspisao izbore. A, jeste. Gledao si ga, gledao nas i u oči, u kameru je gledao direktno. Jeste. Ja sam pomislio da se on i Orlić, da su se ovako ponašali srećni izbori, da se čuju različito mišljenje. Orlić jedva izgovorio ono. Da. Ovaj, da su se tako ponašali ceo mandat, svi bi danas za njih glasali. Ne bi morali da Šešelja dovode. Da. I bilo je, želimo vam srećne izbore. Da, nek pobedi najbolji. Nek pobedi najbolji. Da se čuju različitost, znaš. Orliću, ti li si? Šta je sad ovo? Trepni dva puta ako su te oteli. Jest, imao si godinu dana vremena kao predsjednik parlamenta da sve to sprovedeš u delo, ponašao si se, mislim, ko radikal pravi. Da. A kad smo kod pravih radikala, iskopaše i Tomu. I evo ga, i Toma se vraća i cela ekipa je ponovo tu. Čača se vraća, to je bilo za Sanadera, sećaš se? Jeste. Čača se vraća. Vratili su se svi na isto mesto i evo, čini mi se, Srđo, da pokret za narod i državu, kao što je i najavio, predsjednik se skuplja, da vidimo, dakle, ovo su prva tri člana pokreta za narod i državu i jahači apokalips. Svi su tu kao nekada. I se ovo krste ili? Čuje se pesma, pa krste se, da. Šeš, ko da dugme zakopčava? Ne znam, da, krste se i verovatno misle u sebi nek nam je Bog u pomoći sad svima zajedno. Ne, ovaj prvi sleva razmišlja kako će da izjebe ovu dvojicu, dok ovaj desni pravi planove kako će da vas, znaš, tako da. Oni su kao u Star Warsu, imaš one city. Ovaj, uvek imaš jednog učenika i učitelja i cilj je da učenik rokne učitelja. Naravno, u ovoj njihovoj igri to je to uvek je tako. To je skroz Dart Toma, Dart Vučić i Dart Šekić. E sad, ko fali? Niko. To je ono što me zanima, koga još tu da im pridružimo u taj pokret za narod i državu. Evo, tu su sad već, dakle, Stamatović, tu će vjerovatno biti dobri Bulatović, Vuk Drašković, Kena, enoga Kena juče da daje potpis za Srpsku naprednu stranku, iako je on ovaj... Jesi vidio kako se rekordno skupljaju, to mi je šokantno bilo. E, onda kada je predsjednik juče oglasio početak trke, bukvalno je juče predsjednik ono drži pištolj, onaj, znate, za trku, svi su bili... I puca u opoziciju. Znači, i puca, da, kao u onom filmu Diktator, Saša Baron Cohen, a svi, druže moji, u startnoj poziciji spremni da krenu. Zašto? Jer naprednjaci, naravno, prvi moraju da skupe potpise, da pokažu kako su najozbiljniji i da bi na listi dobili broj 1. E, i sad slušaj ovo, znači na Informeru od sinoć, grme brojke, to je naslov, grme brojke, najnoviji podaci, lista Srbija ne sme da ustane, izvini, da opstane, da stane, do 22 časa podržalo tačno 83.427 potpisnika. Potpisnika, 83.000, ne treba ni da idu na glas. 10.000 je dovoljno da se... 83.427 do 22 časa. Ajde odmah da vidimo šta su razlozi, Srđo, za tu paniku juče, da oni što pre prikupe potpise. Usrali su se.
To je broj 1, broj 2 je ovo što sam rekao da bi dobili broj 1 i da pokažu snagu. Broj 3, da oni ljudi koji bi možda glasali kažu ovo broje, pa ovo se već zna ko će da dobije. Ne zna se. Vidi koliko ih je. Ljudima su verovatno ruke zavrtali od ovih 83, imaš sigurno jedno 2000 dobrovoljno ih potpisnih. Koji su trčali tamo. A drugo, to je jako mali broj u odnosu na broj glasova koji treba da se dobije. To je jako mali broj, manje od 10%. Vidi. Mnogo manje. I predsjednik je juče potpisao. E, onda je to bio najzanimljiviji moment. Gde da potpišem svoje ime? Znači, ajmo ovako da prvo vidimo koliko je ta stvar suluda. Predsjednik svih građana koji je izabran prošle godine na izborima podržava jednu stranku i gura svoju. Jednu stranku čiji nije više predsjednik, nego običan član. Nosilac je liste jedne političke organizacije. Igrom slučaja upravo te. Upravo te, a predsjednik je svih građana i onda na kraju, da stvar do kraja bude onako potpuno groteskna, on dolazi da potpiše, da da potpis za svoje ime. Ali pred kamerama. A oko njega prate ga kamere kao holivudsku zvezdu. Koristi svaku priliku da se slika i nešto da izjavi. Naravno, video si, svi mu se smeškaju, svi su u fazonu. Prva Irena koja ga je dočekala kao Irena, ministarka za uništavanje ekologije. Jeste, ona je predsjednica odbora na Savskom vencu. Vidite, Irena je ovdje vredna. Ona ovdje. Mnogo je vredna. Onda mnogo ona nešto kaže, on, dobro bre Irena, ajde, da. Gdje treba da potpišem, ajde da vidim. A onda ovi, predsjedniče. Jel ga vuku, ovo je potez vučenja, znači, ili, bukvalno, ili, a mikrofonom misli. A on je, momci ti. Devojke, momci, nemojte. Svećemo, da. Teško mu to sve pada i tako, mislim, ali zbog naroda. Potpisao čovjek svoje ime na listi i eto, oni su prikupili teška srca. Potpise. Ne slaže se sa nekom ideologijom. Nešto mu da tu ne ide. Dosta čudna stvar. Ali nije da... morao ni da potpiše. Vidiš da njegove obećanje izjava važe i bez potpisa i pečata. Razumeš, francusko-nemački... Ohridski sporazum se primjenjuje. Vidimo, mi rekla juče ova Ursula da francusko-nemački sporazum, zapravo ohridski sporazum se primjenjuje, a to je prihvaćen. A vidi, još su on nomad na Ohridu rekli, sve smo se dogovorili. Potpuno neverovatno. Dok je on nudio albanske novinare pljeskavicom, ova je objašnjavala na Ohridu. I o nama ni reč da kaže, zato što se zavetovao petorci. Pa čekaj, on predsjednik petorke ili građana Srbije? Pa mislim da je ta petorka bila vrlo ubedljiva prema njemu. Izgleda. I zamolili su ga da zavetovao im se na omertu. I on to tako, druže, prihvata bez da i nas kao građane parlament pita. A mi smo bilo ga birali drugog... da nam ne bi objašnjavao. Samo selektivno da nam kaže. Da se ne potresamo. Aha. Kad on nešto tako završi, to ćete saznati za 20-30 godina kad mi odemo s vlasti. Šta je bilo, a do tada 83.427 i cifra i dalje raste. Da. Da vidiš, jedan dan mi dođemo na Kosovo, ono, srpska i kosovska zastava zajedno, ovi dole zahvaljuju na priznanju, a mi, koliko, nije niko vas priznao. Kako nije, braćo, dobro došli. Spomenik Vučiću, spomenik Marku Đuriću, ali interaktivni Marku Đurić koji trči. Pored Clintonovog. Pored Clintonovog. Šta je ovo? A mi odavde izašli ono ko iz undergrounda. Bravo, u Brazilu. Bravo. Vi ne znate, rat je završen. Rat je završen. A Kurti? Kurti ne postoji. Koji Kurti? On je izmišljena ličnost. Da, ovo je naš novi premijer, liberal. Znaš, potpuno onako... Srbin. Srbin, da. Planiramo zajedno s vama da uđemo. Mislim, kad vi budete ušli u Evropsku uniju i to. A Kosovo već članica Evropske unije, NATO-a. Da, predsedava. Predseda. Čekaj bre, ko je vas priznao? Pa onaj vizag i vaš da je bio... Pa on je još kod nas. A on nas drži u podrumu, stvarno. A on nas drži u podrumu. Verujte mi, ljudi, gore je strašno. Kako se dešava? Je gore? Jezivo je gore. Ajde da mi malo pravite oružje. Nemojte izlaziti nikako. Zatvaram. Skraćuje nam vrijeme, naš, ko Bata Stojković. Da. Za 10 godina skratio sam 6 mjeseci. Znači, a mi sedimo... Kakav ohridski sporazum, čoveče, šta pričaš? Ludilo dok mozga... Mi izađemo iz našeg podrumčeta. Juče smo rekli da će oni biti zajedno svi na listi, Narod za pokret i državu, zapravo je Srpska radikalna stranka. Da, u onom kor jezgro, hardkor, fali samo Gojković Maja.
Ovo je... U stvari ne fali, ona je tu. Tu je. Pa, svi su tu. Dakle, Maja, Jorgovanka... Air Force, Martinović... Martinović, Doleće. Ova trojica glavnih igrača. Ma, svi su se skupili. Da, da. Svi su se skupili, tu su i spremaju se. Kaže Vučić juče, a ne idemo mi s radikalima na Republici, samo ono, u gradu. A ovi se spremaju da idu sa Dverima i Zavetnicima i u gradu i na Republici i svuda. Ko ide sa Dverima? Pa, Đilas. A, on je, kako nije rekao, vaš kontra je rečeno. Iz predsjednikovog ugla to deluje da svi idemo na istu listu, iako vamo, naravno, je sve jasno. Ne idete s radikalima, idete rekao, samo na lokalu, ali na Republici idu s radikalima u srcu. U srcu, znači, bravo. Znači, to se nosi, to se, ta ljubav se ne zaboravlja. Jeste, jeste. Predsjednik je rekao juče, a s radikalima ne možemo na Republici, različite imamo programe, ja ne vidim. Ne, druga je boja, ukoričeno je drugačije. Font je možda drugačiji. Možda to. Ne, oni su rekli, rekao je to oko Evropske unije, ipak ne možemo da ukinemo, mi želimo Evropsku uniju. Jest. I rekao je, nemojte mi meni to opozicija, tehnička vlada, ne tehnička. Vlada je vlada kad je većinom sastavite u parlamentu. Mm-hmm. Prema tome, znači, svi hoće da se udruže protiv njega i to je to. Inače, fenomenalna Goca Uzelac kad postavlja pitanje. A šta kažete na to što Ljotićevci hoće da se ujedine sa Đilasovcima? Ovako, čisto... Da, da. Znaš. Sad su mu desni blok, Ljotićevci su mu mnogo mrski, čini mi se, juče bili. Da, barem da, juče bili. Zavisi, jeste, kako kad. Inače, osim ove ekipe ovamo, i ostali su ubačeni, svi koji treba da budu, pa sam juče malo slušao i Čedomira! Čedomir se kandiduje ponovo. Na kojoj će stranci? Jao, divan razgovor, on i Basara su vodili, što je teško za slušati, druže moj. A tek za razumeti. A te, upravo za... Sve si u fazonu, šta rekoš? Kao da pričaju o različitim temama, samo ne možeš da ih uloviš. Vidim da i Čedomir Jovanović Dobri naziva ovu listu Đilasova lista. Znači, i on je dobio... A na kojoj televiziji je pričao? Pa na Kuriru. A to ti kažem. To ti kažem, znači, gdje si ti gledao Kurir? Pa na YouTube-u. Mare, ti stvarno si čovječ. Jeste, prilično sam lud. Tako je, ali kako bi ja znao i vidim da i odjednom niko ovamo ne valja sa ove liste, ali nekako za Vučića ima dosta razumevanja. Pa ima. Pa zašto ne bi imao? A šta? Pa kako da nema gostuje na Happy u Pinku non stop? A sa Informera, druže, ne izlazi. Da. Ne izlazi. Pa znaš da je dobar sa Vučićevićem. Jeste, ja, u odličnim su odnosima. Oni bi trebali zajedno da vode neki podcast, čini mi se. To, ko Ostojić i ko Mrakov. Bravo, bravo, to je ta ekipa, nekako spojiš nespojivo. Dobro, drago mi je da Čeda izlazi na izbore, on će uzeti... Hoću da kažem, ideja je da Čeda mazne neke glasove Srbiji protiv nasilja. Kako? Mada ja mislim da... Pa on protiv nasilja? Ma nemoj me zajebavati, evo ti. Pa on je više prošle godine imao mečeva nego Vasova Kočević, evo ti. E, da se pohvalim, drugari me vode u subotu na FNC 13 u Hali Pionir. Obradovali su me kartama, Srki i Andrija moj. Idemo da gledamo Vaso protiv Pančija, ovog Francisco Kroata Panči. Znači, dobro. Drugi meč njih dvojica već imaju. Tu su i Savo Lazić protiv, zaboravio sam kako se zove dečko iz Novog Sada, bit će mega zanimljiv, karata više nema. Odlično, rasprodata. Znači ideš da gledaš uživo. Idem da gledam i tu mi fali recimo Čeda i protiv nekog. I još nešto, ne, da. Ali on ne može da bude protiv nasilja. Da, vidjet ćemo kakvu će kampanju. Ako da... nisi protiv nasilja, prebiću te. Koju oni politiku imaju? Jesi protiv imaju? Nasilja, nisam, mamu, daj mi reket. Ne možeš, brate. Koju, možeš tako. Kaže, koju oni politiku imaju? Čekaj, Čedomire, mislim, a ti? Takozvana hleb politika, hleb u vugla. E sada što se tiče tog okupljanja, juče, da vidite kako Čeda naprednjaci... Čeda je spojio tenis i boks, jebote. Da. Znaš, nekako... Reketom u glavu. Boks je plemenita veština, yes. Ipak nije to. Yes. Da vidite, i hleb je recimo, dobar ako ga pravilno koristi. Da vidiš kako je Srđe juče bilo zanimljivo širom Srbije, već smo rekli da su se gužve formirale u nameri da se što pre potpiše za listu SNS-a i da vidimo recimo kakva je bila atmosfera u Šapcu. Evo, ovo je na primjer Šabac. E sad, evo kako je bilo u Valjevu. E, ali nevjerovatno kako ljudi liče. Kaži. Pa, znaš zašto? Mi Šabac. Evo, pogledaj Šabac. Evo ti Šabac. Dobro. A evo ti Valjevo. Pa...
E sad vidi. I slično se oblači. Ja hoću da ti kažem, Šabac i Valjevo i Loznica su gradovi blizu jedni drugi i mi svi ličimo jedni na druge. To je, e sad, ajde da vidimo na primer Lajkovac. I on je tu blizu nas negde. Aha. Vidi. Blizu Valjeva. Stiče se utisak da je neko greškom poslao jednu sliku za sve ove gradove. Ne, ne, evo sad ćeš da vidiš. A četvrta fotka, potpuno različita, evo šta je bilo na Ubu. A ko je ovo objavljivo? Pa naprednjaci, ko bi drugi. Naprednjaci. Pa ovaj, ništa. Znači da ih nema dovoljno. Kako nema, Srđo? Pa evo ti, pogledaj, Ub, Lajkovac. Meni se čini, brate, da su mi ovo, isto su mi obučeni, isto su mi obučeni ovi neki ljudi. Ja ne znam da li se to delila garderoba. Ja uopšte nisam primetio, Srđo. I ovaj, vidiš kako je nosom ušao u kadar s desne strane, na svim fotografijama isti. Isti. Na svakoj strani imaš po jednog naprednjaka. Eto, hvala lepo. Društvo iz režije. Oni se raspadaju. Da, da. Tako da, eto, 80.000. Kad smo kod jučerašnjeg dana, zaboravih juče da čestitam braći i sestrama Biljojedima. Juče je bio svetski dan vegana. Ovaj, tako da, i ova majica je danas u čast veganišem. U čast tog dana. E, pa nek vam je sa srećom. Hajde, da, bome. Nek vam je sa srećom. Nek da vas ima što više. I da budete i vi priznati u svetu. Znaš da je Danska, sad se, kad smo kod toga, planira da skroz prebaci na biljnu ishranu, znači sve, država daje subvencije ko proizvodi hranu vegansku bogatu proteinima. Znači, subvencije dobijaš, ti kažeš ja pravim, ne znam, sočivo, ok, za sočivo i leblebije dobiješ subvencije od države. Znači, subvencije znači kad ti nešto gajiš, a država ti još da pare da ti pomogu. To kod nas je zaboravljena kategorija. Nema toga, tako je. Tako da, ludi Danci, vidiš šta uradiš. Svašta im pada na pamet. Ne znam kad su izbori u Danskoj, možda da neki recept je... Ne znaju ni oni. Ne znaju ni oni, nema. Predsjednik nije potpisivao sobstvene liste. E sad, naši su ti ljudi prilično onako, znaju da budu maliciozni. I juče na svu muku ovih dobrih radikala, oni ih pitaju na Twitteru ovako. Pa zar u koaliciju sa Sanaderovom mačkicom, portparolom lopovske stranke, srpskim baronom Minhausenom, pohlepnim bajčetinskim veprom, haškim denucijantom, novopazarskim kraljem heroina, NATO picaizlom i klijentom Hitlerovog najvernijeg sledbenika i engleskog pederskog isprtka Tonija Blaira. Za neupućene, ovo su naslovi knjiga Dr. Šešelj Vojislava. Dr. Šešelj Vojislava. Svaka knjiga govori o nekom... O nekom njegovom prijatelju, koalicijonom partneru, saradniku iz prošlosti. Nakon ovih izbora, Vojislav Šešelj, konj koji se zajebo sa ovim bivšim i onda sve na broj ponovo. To. Pa sad ja juče razmišljam, da li je moguće Srđo zaista posle svega što su jedni drugima rekli? Rekao je, zvali su ga juče i rekao je, dok sam živ, sa Tomom se pomiriti neću. Jer je bilo tih nekih ideja da li ćemo ih videti ponovo na sceni, kumovi, drže se za ruke. Neće, znaju oni da oni zajedno izazivaju jednu onako sliku, ali ne moraju da budu... Jedni kod drugih izazivaju, ne, to nije baš ih briga za sliku. Ne moraju da i na bini se pojave zajedno, ali su zajedno u priči. Zajedno su stašavali. Tomislav će, da li to znači da će onda Vojislav Šešelj biti kandidat njihov za gradonačelnika Beograda? A ko drugi? Pa oni su rekli Šapić, ali sad se stvari menjaju. Pa Šapić, Šešelj, nije to velika razlika. Na su mi deca na M, samo mi je Miša na šu. Jeste. Dobro, da vidimo onda, mora i onda doktor Šešelj nešto da ima neku... A vidi, neku funkciju mora da dobije. Nešto mora. Brigu o mladima ili... Na primer. I da vidimo da podele lepo i oni funkcije... Fabriku namenskih kašika. Nešto je njihov narodni pokret za državu. S glajzom, a... Od silnog pokreta. E sad kažeš ti meni, svi ovi što se okupljali za pokret, za državu, za nacionalno okupljanje... Pa šuknu mu ga i Dačić. Vidim da je juče Vučić odreagovao na naziv Dačićeve liste. Jesi čuo to? E, da. Dačić je svoju listu ponovo nazvao Ivica Dačić premijer. Pa je onda bilo da je Vučić odlepio na to, ti ćeš da budeš premijer. Ti ćeš da budeš premijer. Pa jebi ga, ne mogu staviti Ivica Dačić domar. Da, ili zamenik premijera. Da, da, ne može stane. Ne ide. Premijer mi je bilo, a to je samo za plakat. Počeo je već da mu uvaljuje gde god može. Pre neko veče, dal kod Marića je rekao,
Znate ono, kad se Dačić me vukao za nos 3 mjeseca i onda sam na kraju okrenuo Đilasu i s njim napravio koaliciju. Da, da. Biće veselo, biće jako veselo. A Dačić flertuje sa svima, znaš. Ne znamo još, dakle, sastav timova ovdje na ovoj desnoj strani. Dačić je u izlogu, razumeš, crveno je svetlo iza i on zabavlja... Sinoć je potpisan, jeste... Ajde vidimo, kuc. Da vidimo više i njihov rezultat, dok li će oni ovako da se provlače. Nije mi jasno kako dobijaju tih 10%. Ali sinoć je potpisan koalicijani sporazum između Dveri i Zavetnika. Ne znam više koji put potpisuju ovaj sporazum. Ali oni... sad su odstranili, korektorom su ovo DSS izbacili, novi izbacili da, i sad može lepo da se potpiše. To, Narodna stranka, bacili su to sa strane. Sad jedni drugima prebacuju ko je kriv, ko nije kriv. Kasno ste se setili. E, moji državotvorni... I onda Boško kaže, sinoć opet, nacionalno okupljanje. Kaže, ljudi, kako nacionalno okupljanje, vas dve stranke, desne vam je... Nije to žurka vas dvoje. Kaže, i, jeste nas dve stranke, ali i srpski intelektualci. Pa trojica. Intelektualac. Intelektualac. Mislim... A onda sam gledao malo jednu emisiju kod Nataše na N1. U gosti su bili jedan gospodin iz Dveri i gospodin Marsenić iz Novog DSS-a. Onda su oni to, ko je kriv, ko nije. Što niste hteli da potpišete, mislim da nećete ići sa Vučićem. Samo je to. Ne, mislim da je sporno bilo što, da li će za Beograd sa proevropskom opozicijom. Ne, ali nisu trebali da idu na zajedničkoj listi, svakako. Nego ne na da listi, posle nego, izbora. Kako je, nema koalicije sa Vučićem, ali ni sa proevropskom opozicijom. Da, ali s kim misle, šta misle onda? Onda u startu sebe, ali tako sebe u startu oni osuđuju imaju, da budu opozicija. Neki interes imaju. Neki interes pa nešto, imaju. Nešto tako. Su naši neki, jeste. Neku zlatnu žicu. Zanimljivo mi je što su ubeđeni da će svi samostalno da pređu cenzus. Ne mislim ja da su svi oni ubeđeni da će da pređu cenzus. Misliš da nisu? Da, mislim da su spremni da nešto žrtvuju zarad nečeg u budućnosti. Tako mi se čini. Ko zna? Jer onda tek bi mi bilo nejasno, znači da si svestan da nećeš preći cenzus. Ako pa, to uradiš, ideš da. Samostalno. Samo da nisu ubeđeni da hoće preći cenzus. Ajde da vidimo. Pa to je onda već ludilo. Tako da čekamo da vidimo sad da li će ići u dobro, dve. Dobro, DSS i Narodna stranka izlaze kako? E, to još ne znamo ne da li on. Oni, koliko sam shvatio, još uvek pokušavaju da dogovore. Neko zajedništvo. Bar oni zajedništvo, da. I sad tu, se otimaju. I tu je DJB koji je jučer rekao da je to propalo zbog... Miloša Jovanovića koji hoće da natera ostatak desne opozicije da se obaveže na saradnju sa Đilasom posle izbora. Aha, dosta je bilo. Oni su sad još ekstremniji. Oni su, da. I oni će po svoj prilici ići sami, koliko sam shvatio. Oni nisu ni bili na tom sastavu. Ali hoće u celini ići ili nema pola će da izađe, pola neće, ne znam. Ići će D, a J i B idu posebno. A kad smo kod tih za koje ne znamo, D je Boris T? I još uvek ne znamo da li će on dobiti neku kvotu na listi Srbija protiv nasilja. To bi trebalo u dogovoru sa Mikijem Aleksićem da obave. Jer sad svaka od tih organizacija može da poveze, da poveze sa sobom koga želi. Stranka plus jedan. Stranka plus jedan, naravno... Mogu povedi Mortaka, ono fin je dečko, zna to, da se ponaša i to. Ali fino je sad na jednoj strani se okupljaju ovo, svi radikali. Evo vamo okuplja se kompletna, rekao bih, tako građanska opcija. Osim Čedomira, on ide solo. Ali nije ni on baš, ne znam, meni drago što on ide na ovoj listi. Kako? Ti kažem. Tamam posao, pa šta će nam? Pa ne treba nam. Oni više za ovu listu s Vučićem. Da. Da mu razjuri glasača. Da vidimo baš koliko će dobiti. Zanimljivo će mi biti da vidimo i hoće li svi da skupe 10.000 potpisa za prijavu liste, jel? Tome treba da će predsjednik ima viška. On ima za 8 lista. Predsjednik je pogurao sve i ko zna šta će još tu biti. Videli smo da košarkaš Vladimir Štimac će se kandidovati na listi NADA. Da. Za Beograd. Kandidat za gradonačelnika. Ali nisam siguran da će on biti kandidat za gradonačelnika njihov. On je rekao da ulazi kao kandidat za gradonačelnika. Jeste, ali... I Ratko Ristić, profesor, on je kandidat državotvornih Dveri i Zavetnika. Jeste. Da. Imaćemo, znači, 2 kandidata za gradonačelnika, košarkaš Štimac. E sad, ja ne znam da li će on, on je rekao da hoće bude kandidat, ali nismo još čuli potvrdu ove liste DSS POKS da je on njihov kandidat za gradonačelnika. Pa to je juče nešto bilo u mestima. Oni su ranije pominjali Vojo Mihajlović.
Pa ne, nije boja. Čeča. Čečin onog nije, on je više onako za pups, rekao bih. Pa ne znam, eto, to još ostaje da se vidi da imamo u sastavima timova, a ovi dobri ljudi, kako li će oni jedni s drugim nakon svih ovih stvari koje su govorili jedni o drugima i Šešelj o Vučiću i o Tomi i u kontrasmeru i sad će oni da se okupe svi zajedno, pa sa njima još i Drašković, Vuk. E, mnogo me raduje. I onda sve zajedno... Raduje, što da ne raduje! Da im vidimo leđa! A čekaj, Vuče, ti si u vlasti, kako kome da vidimo leđa, čoveče? Meni, ja volim i sleđa. Ali ne, mislim da treba da ih vidimo u retrovizoru, definitivno. Jao, 30 godina, moj druže, 30 dugih, 30 mračnih godina kad nam je život bio na ivici života i smrti. Aj malo da uključimo i ljude za ovaj prvi deo epizode. Evo, ja bih ti pročitao jedan tweet naše premijerke, Bože me oprosti. Ona inače samo i tweetuje. Da, ništa drugo ne. Ona je postala veći radikal. Znači, mogu zamisliti sad na ovim sastancima gde su tu ovi stare Kajle, Šešelj, Toma, Vučić i sad i ona tu kao sveža krv, ono, kao kapiram da je u fazonu, mislim, ono, Srbija, ono, matori, ono, brutala. Zorana Mihajlović je dala... Što priča ova tvoja, da, Zorana Mihajlović je dala neku izjavu juče i rekla je da je bilo sramota da bude u istom društvu sa Anom Brnabić, a kamoli da je sluša. Pravda za Zoranu, dosta si trpela. Da, i rekla je, mislim, nevjerovatno da pročitaš njen intervju, rekao bi, ova žena je ozbiljno pozicionar, ono, 10 godina se bori, onako, punog srca. Boris, iznutra. Iznutra. Ne, ne, mogu da zamisli sad Anu koju ono Šešelju srbuje. Da. Brutala, ono. Premijer je malo u tvoju... Ja ne znam, ništa ne razumem, ja ba ne znam da kažu ova, ne znam, 28 slova. Ova postavlja granicu dalje od Karlobaga. Da, da, mislim, ono, do Beča, Vojvodo, idemo. Da. Daj mi kukardu. Nožem, ono, bode. Kamom, ne. Kamom bode, ono, između prstiju. Razmišljam da pustim bradu. Nemo. Ne možeš ti da pustim. Mislim, ono, presadit ću. Dobro, Ančiju. Vuče Draškoviću, daj mi pelcu. Dobro, Ančiju, ćutim. Mislim, hoću da budem Srpkinja. Da, da. Velika. Juče si, inače, oglasio i Miloš. Znaš Miloša, predsjednika Srpske napredne stranke? Divan čovek, gospodin Ćelavi. Divan jeste, ta Ćela mu daje na toj... Ćela i naočare. I naočare na toj ozbiljnosti. I juče se i on pojavio i rekao je da ukoliko se glasa za Đilasovu listu, da to znači priznanje Kosova, sankcije Rusiji i ulazak Srbije u NATO. Ko je to rekao? Pa Miloš. A on je glavni. Za Đilas. Za sve nas. A, ne, dobro. A evo ti Ana Brnabić, nadovezuje se njen tweet. U lažima koje plasiraju Šolakovi mediji ne postoji ništa ekskluzivno. Isto su pred svake, mislim, izbore do sada otprilike 528 puta saznavali da će Vučić priznati Kosovo i da će uvesti sankcije Rusiji dan nakon izbora. Samo vi napred sa lažima Stepanoviću, a mi hrabro sa rezultatima. Bravo, bravo. A, jesi vidio? Hrabro, premijerka. Kako je radikalski tweet izbacila. Da, odlično. A, svaka Jojka Njegoševa. Demontirala nas. To što su potpisali ne znači da će ih glasati. Koliko ima stranaka koje skupe 10.000 potpisa, 3.000 glasa. Glasat će. I slika će da su glasati. Da vam kažem, ja mislim da ne možete dva puta da podržite neku stranku. Dakle, ne možete date potpis za dve stranke. Ti možeš da potpišeš za stranku, ali kad ideš na izbore možda glasaš za koga hoćeš. Možeš. Ne možeš za tog za kog si se... Ali je valjda logično kad si već dao potpis za nečiju stranku da glasaš posle za tu stranku. To u uređenim zemljama. A ti ovde, znači, ja ti verujem da ćeš da glasaš za mene, nego za svaki slučaj slika i pošalji. Da. Znaš. Kako to slikanje isto da se zaustavi? Ovako, vidi. Da se zaustavi, mislim da ne može to da... Skloni one pregrade, nema šta ima da mi ne gledaš za koga ću da glasam. Da, ovamo kao niko ti ne gleda, a s druge strane ti slikaš i moraš da dokažeš da si glasao za ove koji su na vlasti. Da, predsjednik nam juče poželeo nam je srećne izbore. Ne da su srećni, nego ovo atmosfera u kojoj se održavaju je ovako nikad veselija. Na život i smrt sve je živo, nije ni počela kampanja. Da, od danas zvanično, tako. I onda je on i rekao juče, posle to kad je došao da potpiše, pa još 20 minuta na Pinku odgovarao na pitanje. Pa kad je već tu. Kad je tu već da kaže. Da niste džabe kamere palili. Tako je. I onda je pitali su ga da li očekuje da će kampanja biti prljava, da li može da se to izbjegne. I on je rekao, ne može.
kaže, vi ste pozvali jutros na on, jesam, to je jutros obaveza. To je jutros bilo. To mi je obaveza, to sam ja kao predsjednik morao, ali kako, sad ide tovarenje. A to mi je super, znaš, kao ispoštovali smo neku proceduru. Neku formu. Formu, znaš, kao to je protokol. Yes. Da izađe pre... Čekaj, poštuj zakon, majkom, ustav, sve kaka ostalo, ustav? A ne... Pa evo ti ustav i zakon koliko se poštuje, ljudi su i napisali tačno koji je član ustava prekršio time što je otišao on da potpiše svoje ime i svoju listu. To je samo, to je juče popodne šta je prekršio. Jest. Mislim, svaki kako dan. Kako odgovarao na pitanja novinarki insajdera zašto krši ustav, jer on ne može kao građanin da gura samo jednu političku... Gde to piše? Ustav. Kom ustav? Ako... Ovamo. Daj mi ustav da prepravim. Da, da vidim. I šta sad piše ustav? Korektorom. Evo vidiš. Šta sad piše ustav? Daj ovoj sinsajdere, ona govna sinsajdere. Go, evo vidim. Evo to piše ustavu. Bemli ti ustav. Jel vidiš da može? Ima još neko pitanje. Da, ne može vi sa nove S i N1. Kaže, zakleo sam se nad ustav. Pa jes kad ga pre toga iš krabo, ti druže. Ti ga pisao, ti si i zakleo, pa to, da. To, ti ga pisao, ti si i zakleo. Acin zakoni. Ajmo da vidimo šta kažu naši gledaoci. Nenad kaže... Jesam video, jeste li videli kako je Radmila Živković počistila ove sa Pinka? Jao, video sam. Radmila Živković je došla i rekla kako ovo što se u Eliti dešava je... To je užas, to je za psihijatriju. Za psihijatriju. Novinari, zašto? Zašto za psihijatriju? Kako ste za psihijatriju? Mi smo vas zvali da pričate o Đilasu. Dajte o Đilasu nešto, rado. A čuješ dok se domuđeš, šta da radimo, šta ćemo sada? Znači, ni ne slušaju nju? Ne, nemaju. Ali baš je onako jadno kad si šatrov voditelj, novinar, šta je ono? Nisi voditelj, ti si propagandista. Da, i nemaš rešenje za to, kao, pa zašto tako, pa nemojte, molim vas. Da, to čim izgleda, pa nemojte, nećemo o tome. Zašto nemojte? Što nećemo o tome, što ste me zvali da prije nećemo. A oni su je zvali, pošto ona podržava Srpsku naprednu stranku, verovatno sa željom da kao javna ličnost i malo da vetar u leđa, nije ispalo baš najsrećnije. Evo, kaže Nenad, naprednjaci su najveći mafijaši, ucena, potkupljeni glasovi. Evo, kaže, spremaju Republici Srpskoj, plaćaju po 100, verovatno, KM-a, da dođeš u Srbiju da glasaš. Ćao, toliko potpisa se skuplja da se pokaže moj, ali više zbog toga da ne mogu da potpišu za druge, jer dupli glase ne važi, kaže Goran. Pa da, i opšte da pošalju tu sliku kako, evo, svi jedva čekaju i trče, kako je predsjednik juče rekao, hvala ovim ljudima što se tiskaju. Dakle, išli su da se tiskaju, da se stvori ta atmosfera kako će svi za njih da glasaju. Alex kaže, ljudi, moram da vam se požalim, ne možemo da živimo od SNS sektaša. Svaki dan, već su dva puta došli kod nas, oba puta smo ih izbacili, čak su nas zvali da pitaju za koga ćemo da glasamo. Ovo sam postavio ispred vrata, više ih nema. Savjetujem da svi to učine. I slika nekog nadrndanog Rottweilera piše, pazi opasan pas, ulazite na vlastitu odgovornost, živela Srbija. Samo za SNS sektaše, svi ostali su dobrodošli, to piše. Dobro. I ti kad dođeš, pročitaš i vidiš ovog Rota, kažeš, ovde ne zvoni. Da, da, to ne bi bilo loše. To, nadam se, kao što sam već rekao, da će ovo biti posljednji put da vam neko dolazi na vrata, vas pita za koga ćete glasati. Okej, pitaju se ljudi zašto Vučić nije objavio koaliciju s radikalima, nego Šešir, po zašto je ovoga sramota. Pa, a i ovaj nije baš oduševljen, znaš, i ovaj u fazonu, koga je sramota? Vučića? Vučića je malo sramota, verovatno, a i da ti kažem, eno, juče, recimo, jedan holandski parlamentarac u Evropskom parlamentu kaže tamo pred svima ljudi, ovaj vam pravi koaliciju s radikalima, bre, pravi dramu, tamo on pravi dramu. Pa, da, s obzirom da je ovaj, Hag ga opet traži. Šešelja, da. Da, da. Pao je na avgust u Hagu, izgleda. Jeste, jeste. Ponovo ga traži zbog nepoštovanja suda. Sećaš da je otkrivao zaštićene svedoke i to sve. I sad se čeka, a on sad lepo u koaliciju sa vlastom. A kad nisu uvjeli suda da tu izvučili neče... A vidim, Vučić pokušava da se izvadi na to da oni idu zajedno samo na lokalu, da je tu lokalna politika. Ali bojim se da od toga neće biti ništa. Jasno nam je sve. Zamerit će mu, naravno, ali njemu je sad daj šta daš, Burazer. Dobro, nadam se da i naši ljudi ovo vide da je ono skup radikala ponovo kao pre Šešeljevog odlaska u Hag. Dobro, da vidimo dalje. Nikola kaže, opozicija treba da pokrene neku vrstu peticije paralelno dok radi kampanju da se skupljaju potpisi da Vučić izađe jedan na jedan u TV duel sa Mikijem Aleksićem.
možeš ti da skupiš, ne, Nikola, potpisa i potpisa. Jedan potpis ti fali predsjedniku. Nema šanse. A on je potpisao svoju listu, sa svojim imenom. Tako je. Ne sme da se zaboravi gde su bili Šešeljevi radikali da brane srpstvo, tamo više Srba nema. Tek da se zna, sve najbolje momci dragi, želim vam Milan Bogunović iz Sremske Kamenice. Jao, Jelena, dobri Milane. Hvala Milane na pozdravu. I upravo ste, da. Gde su oni branili naše ljude, više ih tamo nema. Tako je. Da li je moguće, Jelena kaže, da u opštini Brus nemaju nikog drugog da ponude od kadra sem seksualnog predatora i bivšeg zatvorenika Jutku? Da, oni su ga zvali da bude deo privremenog organa opštine dok se ne sprovedu, odnosno privremeni organ priprema izbore. A on bi trebalo da je u tvorza i da ljubi organe drugim zatvorenicima, ali... Međutim, tu je i vratio se... Da Volka, Cimera. Pa vidiš da su odlučili da sve skupe. Nema više, svi kao jedan, svi kao nekada. Znači, ovde je pod seksualni predatori, to smo rešili. Vidiš da se više ne gade nikoga. Sad je više, Kačavenda, ajde ljubi otac. Ostavi tog dečka i dođi vam. Ajde, pusti to, da. Ajde, molim te. Matoro je to za tebe, ajde, dođi vam. Dođi ovamo. Slušaj ovako. Gde mi je Pahomije, daj njega. Redom, nema više, druže. Znam, ali ovaj možda nam više oduzme bodova, mislim, i glasovane. Ma daj sve sad. A za obezbeđenje? Puštaj Velju Nevolju, samo dok odradimo. Vraćaj sve šta ima, može. Ne vredi. Kaže, u ovom trenutku u Francuskoj živi oko 200.000 ljudi sa pravom glasa. Obzirom da je zemlja Srbija svojom nesposobnošću ugasila i taj korisni konzulat u Lionu, Srbi koji ne žive u Parizu i okolini su odsečeni za bilo koji vid aktivnosti, pa i za samo glasanje. Verujem da je tako i ostalim zemljama. Morali ste da mislite i o tome još onomad kad je ambasador Rajko Ristić udario laminat i PVC stolariju na zdanje iz 18. veka zaštićeno zakonom. Ko je Ratko Ristić? Ratko Rajko Ristić. Udario laminat, kaže, i PVC stolariju na zdanje iz 18. veka zaštićeno zakonom. Već mi se dopada. I da probuši za klima uređaj. Bravo. Da izbaci napolje i da curka. I da curka. Kao, i veš da suši. I veš da suši. Mi nemamo gde da glasamo, a mnogo je ljudi. Nije Francuska, samo Pariz. Znam ja, draga moja Lidija, da je dosta našeg naroda u Francuskoj, kako da ne. Velika je to zemlja, kakav samo Pariz. Pa moji neki prijatelji jako dobri su baš u Lionu. Evo kaže moj imenjak. Ne znam kako da se vama olakša glasanje, stvarno ne znam. Ne mogu da dođu, jel? Šta je problem? Pa, znaš šta, nije zgodno za njih da dolaze ovde u sred decembra na jedan dan ili dva, još ovi koji dalje malo žive, Australija, Novi Zeland, Kanada, kako će oni da dođu? Ne znam, to stranke da vide, da nađu neki način, ja i dalje mislim da je najbolje... A njima iz Liona do Pariza otprilike mogu pre do Beograda stignu, mislim, nije to baš... Ne, ne, kažem da se obezbedi, ajde, iz Francuske u Evropi su, ali što kažeš, kako će ovaj iz Novog Zelanda, iz Australije da glasa? Teško. Odmah zvati, ja mislim da najbolje, znači, hoću glasa za tu i tu stranku, tu i tu koaliciju, pozoveš njih i pitaš ljudi šta da radi. Ljudi, hoću da glasam za vas. Kako da izvedem? Kako sad to da izvedemo, da znam da sam glas. A ako ćete za Vučića, onda ne morate ništa svakako. Ništa, ništa. Automatski se njemu pripisuje. Da, onda ne morate ništa. Ako prstom ne mrdnete, znajte da ste. Ako hoćete nekome drugom da poverite glas, onda da, onda najbolje da direktno stranku za koju hoćete glasati kontaktirate, oni vam daju onda neko rešenje. Proverite da li vam je mrtva rodbina na spisku glasača, ako jeste, i njih skinite da im se duša odmori, bar na onom svetu, tako, od glasanja. Kažu nam iz režije da je vreme za reklame i hoćemo ovde da napravimo prvu pauzu. Kako sam ja utrčao ovde u studio bez da sam se sredio. Sad si još i super. Dobro sam izgurao ceo ovaj prvi deo, a to sad već kilometraža radi svoje. Ovde da napravimo pauzu, daj Gile što više reklama, što više promoa, da popijemo kafu. Ne? Da. Je li Gile u režiji? Jeste. To će da spoji dva bloka reklama. Spoji. 9,5 minuta, ajde vi dokuvajte kafu, završite doručak, kad napravimo pauzu, nastavljamo sa vašim... Proluftirajte malo svež vazduh da vam uđe, malo i hladnoće da vas dimuje. Ajmo i mi malo na svež vazduh, a onda nastavljamo da razgovaramo sa vama.
Nastavljamo sa mentalnim razgibavanjem. Naravno, kada smo pričali da je to ujedinjenje opozicije, da li ove građanske ili ove nacionalne, jako važno i zbog tog nekog, zbog te neke sinergije, jel, gde će onda to da motiviše neke ljude da glasaju koji možda do sad nisu. Evo Dejan, na primjer, kaže zanimljivu stvar. Momci, ja sam glasač desnice. Čekao sam njihovo ujedinjenje, nažalost, još ga nema. Zato neće dobiti moj glas. Mene niko od sujetnih lidera desnice ne interesuje. Interesuje me da Vučić ode. Zbog toga će moj glas ići građanskoj opciji, samo zbog toga što su se ljudi ujedinili. Bravo, Dejane. Lepo, Dejane. Lepo. Bravo. Jeste, važno je. Važno lepo je kad se čovjek menja. I znaš, to je u redu. Što kažeš, dobro vidi, i ovo nije možda loša ideja, daj da vidimo šta nude pa, dok dođemo do programa. Jeste, nadamo se da posle ovih izbora ćemo doći u situaciju gde ćemo onda glasati za programe, ali moramo prvo jedni druge da čujemo u jednoj normalnoj atmosferi i u parlamentu i u medijima, da svako svoj program iznosi bez da mu kažu ti si izdajnik, si manijak. Ta etiketa izdajnik, drugosrbijanac, treće Rajhovac i ostalo. Da, malo s tim da prestanemo i malo sa uvažavanjem jedni drugima se obraćamo. Ajde da kažemo, svi koji živimo u ovoj zemlji volimo ovu zemlju. Jeste, brate mili. I da tu onda ne ulazimo u čast i poštenje. Malo mi je to državotvorna, šta, ove druge stranke nisu državotvorne, pa nemojmo. Čuti, državotvorni, ne možete dogovoriti vas četvoro, hvala baš, majku mu. A treba državu da pravimo. Razjeba vas bračni par zavitika, ajde bre. Kiš Šandor kaže, penzioner je fantastično doba. Imam sve što sam želeo kao tinejdžer, samo 50 godina kasnije. Ne moram da idem u školu ili posao. Dobijam džeparac svaki mesec, imam svoj stan, imam ograničen izlazak, imam vozačku i svoj auto. Niko iz mog društva se ne boji da će zatrudniti i ne drogira se. Pa sad nabraja. Otmičari nisu zainteresovani za tebe. Niko ne očekuje da ćeš negde da pobegneš. Ljudi te zovu u 9 ujutru i pitaju, oprosti, jesam te probudio. To se nama nikad neće desiti, moj mare, pre penzije. Nema više ničeg što treba da naučiš. Stvari koje sada kupuješ nećeš više iznositi, nećeš prerasti. Možeš da preživiš dan bez seksa, ali bez naočara ne. Prestaješ da oblačiš trbuh, da uvlačiš trbuh bez obzira ko ulazi u sobu. Viti se više neće bitno pogoršavati i tvoje investicije u zdravstveni fond konačno će se isplatiti. Jest, hvala. I mirno možeš da večeraš u 16 sati posle podne. Dobro ste vi to sve sklopili. Da, da, ima, vidite da to ima svojih prednosti. Nije baš da nema. Da ti kažem. Ovo za vid mi se posebno sviđa. I još što ti predsjednik tutne neku kintu svako malo. O, love sad ima, Bogu hvala. Šešelja za ministra manjinskih zajednica. Da, dobro je, dobro bi bilo da... Brzo bi on razrešio. Viće, brzo bi bilo... Nema više manjinskih zajednica. Da, ja sam posljednji ministar za manjine u ovoj zemlji, nema više manjinskih zajednica. Da, to ja bi, na primjer, mogao da budem, druže moj, ministar za informisanje i voleo bi da budem posljednji ministar za informisanje i da se to ministarstvo onda ugasi. Pa šta bi onda bilo? Zato što su onda, mediji su slobodni i tačka. Stoji to u Ustavu. I... RTS je stvarno vaše pravo da znate sve. Nacionalne televizije i uopšte komercijalni mediji moraju da neka pravila poštuju i to je sve, a ljudi pričaju ko šta želi. Pozdravlja nas Leskovčanka iz Pule. Aleksandra, smo se mi upoznali u Zagrebu na Headliners, bila je sa suprugom, ako je to, ne znam da li je to ta Aleksandra. Dečki, otkad je krenula kampanja, kidati s imitacijama na Čedu, otkidam. Dajte što više toga. Stani da imaš s kim ću koaliciju. Sam, on ide sam. Sam. On ide sam, ne treba njemu niko. Pazi, ne treba Bošku postizborna koalicija. A rekao u Utisku nedelje da će oni pobediti. A pa onda ništa, onda u redu. Ako će da pobede, ništa onda. Pa šta se onda ovi skupljaju i na jednoj i na drugoj strani ako će... Pa reda radi da ispoštuju bolet. Državotvorni imati 51%, šta će ovi... Da, su počeli oni s nekom kampanjom. Ko, državotvorni? Pa da, do sad su imali samo pregovore, dogovore. E pa sinoć su potpisali sporazum. Sad udri. Sad su u petoj brzini. Ali treba sada potpišu i sporazum za pobedu. Sad ide to. Pa nacionalno okupljanje, što vole naši političari, sporazume, rukovanja i olovke. Slikanja, da. Slikanja. Zato što onda dolaze mediji, slikaju ih, imaju priliku da nešto kažu
i raduju se tome. Da, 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 da. Sad će krenuti mitinzi. Sad će da krene okupljanja, jeste. Trg Republike biće, zauzet. Biće zanimljiv. Da, da, izdat za sve to vreme kampanje. Kažem. Od kad ste vi? Od 12, ne može. Ne može, tad nam dolaze radikali da, da. Bez Šešelja, pa Šešelja dovoze helikopterom kran, ga spuštati na scenu. Posebno ojačanje, znaš, za njega. Gde će da ga stave? Kaže, neprovidne glasačke kutije kao u Crnoj Gori i jasno obaveštenje o pravima i obavezama glasača sa akcentom na zabranu korišćenja mobilnog telefona. Jovan predlaže neke stvari koje bi glasanje učinile regularnim. E, a slušaj ovaj naslov upravo na Novoj. Kaži. Dobro jutro, dobri ljudi. Vučević mi liči na Mussolinija u pubertetu. Veliki pozdrav od Teofila iz Sremske Mitrovice. Koji pedofil? Kako ste došli do Mussolinija u pubertetu? Pedofil iz Sremske Mitrovice? Ne znam kako izgleda Mussolini u pubertetu da bi mogao s Milošem da ga... Malo je Miloš prestar za pubertet. Jeste. Izgleda više kao Mussolini na nekoj rigoroznoj dijeti. Dalje na vežbu da bude premijer, od Ane dalje naučio dovoljno za ovih godinu i nešto. Pa i moje vreme na majku, imaš internet, Google i... A i ona je učiteljica prva liga. Jest. Gde ćeš bolje? Anči, izvini, ja tebe samo ništa ne razumem, ali vidim šta radiš. Vidim da ti veruješ u to što pričaš. Ti radiš neku radnju, sve u redu. Da. Ali ja dušo te... Ma titl neki. Čuje samo... Vadila si eksere. Oćeš svincange. Naljutio te, Đilas te naljutio. Kaže, ekskluzivno, detalji sastanka u Briselu. Kurti prihvatio zajednicu srpskih opština, Vučić pristao na sporazum, ali traži da potpiše posle izbora. Naslov na nova.rs. Opala! Kaže, tokom odvojenih sastanaka predsjednika Vučića i premijera Kurtija u Briselu sa predstavnicima Evropske unije, napravljeni su značajni koraci ka formiranju zajednice srpskih opština. Kako saznaje Nova, predlog statuta ove zajednice prihvatile su obe strane, ali se trenutno traži odgovarajuća forma kojom će Beograd i Priština biti zadovoljni. Izvor našeg portala ističe da pored toga što je Albin Kurti prihvatio osnivanje ZSO i Vučić prihvatio nacrt i dinamiku primjena sporazuma iz Ohrida, ali je zahtevao da ne bude potpisano pre 17. decembra dok se ne održe izbori u Srbiji. Jes vala baš bez veze, da. Lažu, bre, lažu, lažu ovi Šolakovi snove. Da, mediji, da, da. Lažu, nema šanse. Lažu. Nisam ništa potpisao. Pokušao je tu Albin da mu uvali nešto da ovaj potpiše, međutim, ne, prvo ti da ispuniš ovo što si ti potpisivo, odnosno ovi tvoji u Briselu, a onda da vidimo. Pa vidiš da ovi kažu da je sve dogovoreno, samo treba da se primeni. Ne, ovo mi je fenomenalno, on se čovjek dogovara i nikoga ništa ne obaveštava, ajde možda si u pravu da se ne potresamo. Kaže, nisu oni rodoljubi, oni su krimoljubi. Krimoljubi. Okej. Zašto Viber? Kaže, Vučić me strašno podsjeća na Dorijana Greja. Ali mu viču Dorijane geju. Dorijane geju. Pozdrav Marko sa Novog Zelanda. Pozdrav druže moj. Daleko si. Baš si daleko kad malo razmislim. Sramota Vučića da ga tata Šešelj vadi iz blata. Odraslo dete, osamostalilo se. Ali je zato tu ovaj drugi tata koji će da ga vrati u blatu. Da, nekako su mu zvali tu... Me da ga pokopam. Tu su mu politički roditelji koji su razvedeni, do duše. Ne samo razvedeni, nego je bilo izlostavljanja i tu u svašta, razeru. I svašta, da, ne, vređanja. Jedna čekao da se osamostali, otišao i rekao nikad više s vama. I sad došao trenutak da mu treba. Ding dong! Šta je bilo, sine? Ali znaš da ti ja plaćam ovu gajbu ovdje. Ja znam. To si me ti ćeš kirati. Moraš da se pojaviš na 2-3 mitinga i ovako radiš nešto za Kinu i Rusiju. Nit Kine, nit Rusije video nisi. Izlazi ni to, ni napolje tebe. Da te ne bih izbacivao. Da. Kaže Goran, pozdrav, ja se ne bih složio s vama. Ne bih dozvolio nama, dijaspori, da glasamo i vama dole odlučujemo otkud mi znamo kako i šta, koji smo ovde 10-15 godina, ko je dole dobar i ko smo mi da vama krojimo sudbinu. Dođemo na par tjedana i to je to. A vi dole živite i znate situaciju i ljude. Pozdrav veliki iz Nemačke, Gorane. Pa pozdrav. Dobro, ako želite da se jednog dana vratite, onda naravno a, da idi, vas čim gledaš, interesuje. Čim gledaš nas, znaš šta se dešava ovde, pratiš, imaš neku familiju, rodbinu ovde, verovatno prijatelje. Saglasan sam da oni ljudi koji su se već uklopili u neki sistem u kom žive,
naravno da ih sad više mnogo zanima šta je u toj njihovoj Švedskoj, Nemačkoj, Americi, nego šta je ovde, to je normalno, ali ima dosta ljudi koji žele da se vrate. I... Dobro, i ne samo to, i znaš, otišao si možda zaovek, ali kažeš, Britaju, to mi je otačbina, znači daj da vidim, jel mogu ja nešto pomognem tim ljudima, jel tako? Ili kažeš, noste se, ne zanima dosta me, mi vas je nekad više. Preoru, jest. Ne zavisi, bavim se jeste, više vam. Zavisi ko je iz kakve situacije i otišao. Kaže, dakle, potpis posle 17. što znači da će čestitka iz Brisela doći pre objave rezultata, ko onomad. Moguće da će stići u 5 popodne, čestitamo predsjedniku Vučiću na formiranju, o Bože, priznavanju, o Bože. Da, ono, Ursula greši, pa ono, precrtamo, piše sledeće. Da. Kaže, komšinica Mica kaže, tražim hitno da se obratim naci 18. septembra, decembra, izvinjam se. Znači, EU ima ko će da potpiše. Samo još da pobedi. Pozdrav, slikanje listića nije problem. Zaokružiš AV, staviš ličnu i slikaš. Zatim precrtaš AV i glasaš koga hoćeš. Listić je ispravan, stranka ima sliku i može da se slika. A, dobra fora. Znači, ako ste pogrešno zaokružili, možete da precrtate. Ne smete samo dva da zaokružite. Da. Znači, ali mora bude to jasno. Ako ste pogrešili. Mada, dobro, sad ljudi smišljaju razne načine ako neko mora znači, da slika. Znači, dođeš, ako si ucenjen, zaokružiš, Srbija mora da nestane. Jeste. Slikaš, izbrišeš i zaokružiš Srbija protiv nasilja. Eto. I to ne slikaš drugi put. Ne slikaš, samo ubaciš. O, samo za sebe. Da bome. I namigneš ovom čuvaru iz opozicionih redova. Ne? Da, kaže, e moj Mare, trebalo je da na prošlim izborima bude zadnji put da SNS dolazi ili zovu telefonom. Opet je sve isto i njegovo ime na listi i mi pristajemo da izađemo na izbore po tim uslovima. Pa Aleksandra, ne vidim da nam nešto drugo preostaje. Sve sam saglasan sa vama, mnogo smo puta o tome pričali, morat ćemo za dva razlike da pobedimo, ali setite se 24. septembra, ako ste tu negde Srđinih i mojih jako godina. Posjeća. Jako sve podsjeća. I tad je delovalo da je nemoguće, pa se desi. Da će nas pokrasti, hoće. Da će probati na sve načine da sačuvaju vlast, hoće. Ali tu su valjda i te za to opozicijone organizacije da probaju to da spreče. Evo. Javljajte se za kontrolore, vidim da jako dobro to ide što se tiče prijave ljudi za kontrolore i za Beograd, ali posebno su bitna mesta van Beograda, ostali gradovi i sela. I, znači da se pokrije ako može svaka kutija. Nema nam druge. Vidi, snalazimo se kako možemo. Dejan je čuo dobar izraz za našeg predsjednika, hrabra kukavica. A, zanimljivo. Hrabar je pred kamerama. Pa jeste i to kad ovde... Bez duela, bez... Da. I kad ovde nama treba da objasni da bi građani razumeli, ali izgleda, druže, kad ode tamo malo u Brisel, oni kad mu kažu, a Ohrid? Lepi Ohrid, super. Ma ne to, čoveče, sporazum sa Ohrida. Jeste potpisani, da. Ja nisam potpisao, ali si prihvatio. Prihvatio sam, ali nisam. Samo ono što su mi rekli da prihvatio. Neverovatno. Imate vi neki dokaz da sam ja. Pa rekla ova Ursula... Pa svi žena, kažu. Žena priča, mogu oni da... Neko ona dokaže. Aj, kaži nam ti. A, ne smijem, petorka mi ne da. A posle izbora ćete da vidite. Vidjet ćete posle izbora. E, poskupelo je, znači, juče struje i... Gas. I gas. I ja verujem da će to posle izbora još da njeom ode sigurno u nebes. Sve, pa sigurno. A, vidiš da je kriza na Bliskom istoku. Kod nas, čim je bilo gde kriza na svetu, ovaj naš odmah govori da će sve da poskupi, jer nismo mi krivi. Što sad, neko napisa dva plemena u Africi da se posvađaju, kod nas bi nešto poskupilo. Kod nas nešto odmah. Evo, mora da vam skoči povrće. Pa kakve veze ima rat u Africi sa povrćem? Ne pitaj. Ne pitaj. Odatle uvozimo beli luk. Ružica kaže, pa čekaj bre, onda mogu naše glasove prilikom brojanja da prekriže i zaokruže AV. Pa zato postoje kontrolori. Zato kontrolori, čuvari, majku mu, zato se sve ovo i dešava. Da, naravno, naravno. Da će to da rade ako ih niko ne gleda. Kao evo ti prebroj, idem ja na pljuvu. Pa tako je, nema toga.
Kakvo glasanje i koja država ovde živi se samo pod moranjem? U kojoj državi ima da dođe Nepalac, dobije državljanstvo u roku od odmah da bi mogao da glasa za Vučka? Pa eto, ukradena država, moja Zorice. Tako bi ja to nazvao. Sandra predlaže da se ponesu dve hemijske na izbore. Jedna je piši-briši, a druga permanentna. Zaokružiš, prvo mi slikaš, onda obrišeš i zaokružiš svoj izbor permanentno. Znači, provedeš u onom ćošku na izborima 20 minuta. Pitajte ljude koje zovu na telefon da li imaju SBB provajdera. Nešto mislim da su operateri MTS-a koji su zvali za promenu provajdera skupljali bazu podataka. A da li je moguće osuđeno lice da dobije bilo koji državni ili javni posao? To pita Tanja. Evo, pitali smo. Znači, ne znam da li kog provajdera imaju. Moguće je da i ovaj Telekom tu sebi malo radi na bazi, ali ovo pre svega mislim da je stranka. Ovo je stranka. Stranka Vazivka, oni to organizuju. Ovi daju brojeve samo. Naravno. Branislav kaže, uklonit će ga Atlantisti odmah po potpisu i okriviti ponovo nacionaliste. E, moj, sve je to dobro. Neka uvedu elektronsko glasanje, onda ljudi ne moraju na dan izbora da budu u mestu prebivališta. Može se glasati sa svadbe, slave, broda, putovanja. Jeste, ali to će ići preko e-uprave i ona će da ti bude u call centru. Znaš šta je još tu, druže, sve je to problem. Kad bi se elektronski glasalo, onda muljaže nema. Onda tu nema. Prema tome, zato neće da uvedu. Nismo navikli na to. Kakvi? Treba tu brojati, pa onda ćeš moći isti dan da znaš koliko je ko glasa. Uveč u 9. Pa beži, bre. Razvlači mi ga, bre, a malo Trnovo, a Šaip Kamberi, a glasovi iz Novog Zelanda. Dok mi ne razmislimo šta ćemo. Tako je. Naravno da bi elektronsko glasanje olakšalo sve i bilo najbolji mogući način za izbore. Moja procena je da ako Vučić pobedi na izborima 17. decembra, odnosno njegova lista, da ćemo mi novu vladu dobiti negde u julu mesecu. Pa da, neće oni da žure. Kakvi da žure? Tam posle. Što bi žurili? Pa da potpišu ovo iz Brisa. Nema potrebe, vidjet ćemo. Ne žurimo se. Ne žurimo se. Tu će da bude u fazonu, ja nemam ovlašćenja po ustavu. Ne mogu ja sad šta da radim, evo. Čekajte da se formira vlada. Polako sad, da. Ova stara vlada ne može ništa da reši. Ana, je li može ona da potpiše? Ne zna, ona... Ona se ne potpisuje. Sad kosa crta i to. Miloš će sad biti. Miloš. Ispod svake izmjene Miloš je tvoj potpis. Tvoj, da. Idemo dalje. Hvala, najjači ste, svaka vam čast. Hvala tebi, Nikola, dobri. Kraljevi, pa mi smo jedina zemlja na svetu koja ima vremeplov. Vučić, Šešelj, Nikolić, 90-ih, sad opet oni. Povratak u prošlost 2, vlada iz Zemuna. Pa vlado, bre, nama Tesla ostavio tebra, ono, znači, nacrte za vremeplov i mi se ufuramo, vratimo se i sad idemo Air Max 2 i kapa, trenerka i ovo ono. Tu smo, na dobrom smo putu da se sve to vrati. Poštovanje, momci. Imam 53 godine i nikad nisam glasao. 17.12. hoću. Bravo. Ja sam rodom iz Bosne, a glasat ću protiv njega da razbijem stereotip da su Srbi iz Bosne za Čipuljičana. Pozdrav i nadam se da ćete 18. decembra ismevati ove nenasilnike. Lepo mi odraže. Miodraže, sve ćemo da ismevamo, nemoj da brineš. Ali bravo za tebe što lepo, prvi brate. Put u 53. godini čovjek hoće da glasa. Lepo što si do sad svaka radio, čast. Prijatelju. Pa nema. Ovo je prilika da se ono testiraš, to ništa ne boli, odeš, glasaš i treba, brate mili. A ja sam naravno... Ako glasa iz ubeđenja... Pa ono, evo kaže... Ne, pa to kažem, super, znači u nešto veruješ, ne može ništa te zustaviti. Ali je meni isto, ja naravno ne robujem stereotipima i da to sad kao svi ovi koji dolaze iz Republike Srpske će glasati za Vučića, neće. Kao i ono, svi su penzioneri za njega. Nisu, evo mi ovdje možemo da vidimo koliko. Ne, da nisu, da, baš nisu. Prema tome, nije, ne. Svaki dan srećem ono, gledaoce naše u live-u, što bi rekli, uživo se vidimo tu. Ja ne verujem u te generalizacije, ne verujem u to kao svi smo isti, sve isto. Moja keva je penzioner, pita nju šta misli o Vučiću. Naravno, isti slučaj. Nije joj pisao, razočarala se. Da, verujem. Moj ima je pisao. Šta je ovo? Kaže, kad zovu iz Telekoma za promociju paketa i to na mobilni, kažem im da već imam njihov paket i da ne znam zašto me uznemiravaju. Obično je tajac sa druge strane ili čuđenje. A imate? Naravno da imam. Samo SBB i nikad ga neću promijeniti. Kaže Goca.
Nikad ne bih bila u njihovoj koži. Trpe takva poniženja i maltretiranja, ali sami su krivi za to, nemam ni malo sažaljenja. Kod njih je sve naredba, ako neko nije u mogućnosti da ode na miting ili neko organizovano okupljanje, mora da plati neko ko će ići umjesto njega. Najstrašnije je što manipulišu socijalnim slučajevima, mi iz malih sredina to najbolje vidimo. Znate ono, znaš da moraš, primaš socijalnu pomoć, znamo sve. Svesni smo da u malim mestima, naročito mi pored Drine, nemamo šanse jer je mnoštvo kupljenih glasova preko granice ucena zastrašivanja, ali se uzdam u Beograd, neka mu tu bude početak kraja. Dobro, Biljana. Kad krene, naravno, priča iz Beograda, onda posle kao ono kula od karata. Kad smo kod Beograda, ja poznajem, ajde da ne otkrivam, ali osobu iz svog starog kraja koja je tu pri SNS-u, kuka, plače, stalno je cimaju, daj ovo, daj ono, moraš ovo, moraš da ideš, znaš, nije baš da i oni daju ti nešto pa naplate sve. Naravno, tu... kao diler. Kao diler, prvi put je besplatno. I ti kad si upao u problem, onda eto prodaj ti ga. Srebrninu, baš me briga. A ti se raspadaš posle, nema raspadaš više se. Šta. Još ti uvaljuje neko đubre, kaže Željko, još da vrate Solanu, Blera, Šredera i znate šta sledi? Clark, Aviano, Boom. Evo jedan savjet za one koji su primorani da glasaju za SNS. Evo ga, još je isti savjet. Glasate za njih, slikate listić, listić precrtate i učinite ga nevažećim. Ali neće biti nevažeći ako se, ja mislim, precrta pa se ponovo zaokruži. Gospođa Svetlana kaže, Marko, gde ti živiš lebati? Koje je elektronsko glasanje kad 70% ljudi ne zna ni da telefonira, a kamoli da glasa elektronski? Pa, vežbaćemo. Naučit ćemo ih Svetlana. Pa čekajte, evo danas po Facebooku i Instagramu sve generacije mojih roditelja, bre, šta vam je? Stvari se menjaju. Živimo u 21. veku, tehnološka revolucija, sve se menja. Ma ko da je to nešto, ljudi moji. To je jednostavnije nego mail da pošaljete. Kaže, Sale, da li ste sigurni da je dozvoljeno preškrabati pa ponovo zaokružiti? Nisam, iskren da budem, nisam siguran. I još Sale dodaje, jedne godine sam bio kontrolor, tada su takvi listići bili nevažeći. Nevažeći. Moj da... Ne. Da nas dvojica napravimo vidi, problem. Svakako to nisu glasovi koji su planirani za Srbiju protiv nasilja, nego eto da ne odu baš ni Vučiću, kad već su ljudi primorani. A ne može nikoga glasa jer je primoran. Kaže gledateljka, dragi momci, redovno idem četvrtkom Sombor protiv nasilja, 15 mjeseci nisam dobila rešenje za penziju, sin dobio poziv za rezervu, subvencije za poljoprivrednike nije dobio. Nasilje na nivou. Predlažem pre svega mladim liderima SNS-a da pročitaju Reka sa četiri ušća pa da se nađu. E vidiš, to mi je strašno, znači ako neko izlazi na proteste, dakle, gledateljka naša nije dobila rešenje za penziju, sin dobio poziv za vojsku, za rezervu, a nije dobio subvencije za poljoprivredu. Pa, sve se uklapa. E, sad, poziv za vojsku, a subvencije za poljoprivredu, šipak. Kad se promeni vlast, to mora da se, ta osobina mora da se, na tome prvo treba raditi. Znači da imaš pravo da glasaš u državnoj ili bilo kakvoj firmi i da te niko zbog toga ne maltretira. Kaže, ova je lud, glasa za, ne znam, radikale koji su otišli iz vlasti, ali čovjek je dobar poljoprivrednik, pošteno radi, ništa. I njegova stvar za koga će da glasa. Ne sme niko nikoga više da pita za koga će da glasa. Penziju si zaslužio, odradio i to vidi, taman da si đubre najveće, ako nema krivičnog dela. A glasanje po zakonu tajno. Tajno, ne sme niko to da zna. Ako nećeš, ne moraš da kažeš ni svojim članovima porodice. Inače, juče smo imali jednu neverovatnu stvar i u samom RIK-u. Pošto je RIK odlučio da ne dozvoli zamenu kontrolora. Da, ako neko... Ako se nešto desi. Slušao sam Radomira juče. Jeste. 8000 i ne znam koliko, 300 čini mi se biračkih mesta. I sad opozicija prijavi kontrolore. Desi se da se čovjek razboli, umre, da ima neki problem, porodični, privatni, kakav god, on ne može da izostane... Da, zamenu neku da... Znaš, da bi se ubacila zamena. Mora to RIK da reši da imaš i rezervnu klupu, majku. Pa neće. A kako za naprednjake? Za njih pa verovatno isto, otkud znam, ali lakše je njima. To mu brato tetke. Znaš, a šta im to znači? E, čovjek više ne može, iz nekog razloga ubacit ćemo drugog. Ne. Ne može. Dobro, ako RIK bude budan i posle pola devet u nedelju 18. decembra, treba budemo zadovoljni. Bić. Dobro. Ajmo da vidimo dalje šta kaže narod, Srđo. Još koji minut do reklama.
u vezi elektronskog glasanja, ovi što ne znaju kako se elektronski glasa, oni verovatno i glasaju za Vučića, kaže mlađi. Neko pita da li će se ovoj ekipi predružiti i politički deda Mirko Jović. Ko beže Mirko Jović? Mirko Jović je isto s njima bio na početku SNO. Šta to beže? Sad sam ja malo i zaboravio, ali u glavi mi je Mirko Jović. Bili smo mladi i mi tad. A vidi na sad, Srđo, koliki smo radikali i dalje tu. I to svi. Da, da, malo ostarili, ali... Malo, ceo život jedan. Zato ti kažem, ovo je kao neki loš film i sad ono šesti nastavak i opet povratak radikala. Da, da, da. Objašnjavaj deci ko su ove njuške. Predlažu Šešelja za najvećeg gubitnika ovu emisiju kod nas sa skidanjem. Da, da, mogo bi, mogo bi. Kilograma. Znaš kako kažu, ono nešto na kašiku. Nešto mora, da, ovo, taj parizer, ništa ne valja. Jovan kaže, sinoć sam ušao u kancelarije SNS-a i video kako izgleda to indukovano potpisivanje. Ste bili u crkvi posle? Ne, ne, to ode, ruke operi. Kaže, tužno, ostavili smo narod na nemilost. Prvo te osiromaše, ponize, naprave zavisnim i onda rade to što rade. Predlog za TV duel. Učesnici sede na stolicama koje su povezane na 220 volti. Pa kad gost pretera sa vremenom ili počne da vređe, novinar pritisne taster i ovoga drmne struja. Nije loše. Nije loše. Da viš kako bi odjednom svi počeli sa uvažavanjem da se obraćaju jedni drugima. Naprimjer, Orlić i Jovanov kad god sede, ono to bi bilo vi hoćete da ubijate. Da, da. Da vidiš kako je bilo. Jer ako ne možeš više, a Orlića, na primjer, ne možeš da ga zaustaviš. Jovanova, nemaš, da kažeš, dobro, čoveče, dosta. Ti znaš, Mare, da ja imam neke srednjovekovne metode sa akumulatorom i ovaj molitvom. Post, molitva je dobar akumulator u razeru. Svašta naprave. Ma, et. Ali nije loš predlog. Kaže Filip, mislim da bi SBB doprineo promjeni vlasti ako bi skinuo geoblokadu. Pošto znam da ima ljudi koji imaju pristup EOM paketu, ali na drugim provajderima gde SBB nema infrastrukturu, oni ne mogu da vide N1 i Novu. Moji roditelji ne mogu da imaju SBB jer u njihovoj zgradi nema kablova, tetka i teča takođe, a nekada su pratili vesti na N1 i Novoj. Stariji ljudi više veruju televiziji, ne informišu se toliko putem interneta, tako da mislim da je geoblokada totalno kontraproduktivna. Po meni, to je doprinos medijskom mraku i spuštenju na nivo MTS-a koji isto to radi. Dobro, Filipe. Nije to loše da se pusti sad malo ono da ljudi mogu da gledaju za dž. Pa. Da li to može? Pa ne znam ni kako to ide. Nisam u tom delu posla, pa ne mogu da znam. Mirko Jović, Pazova, osnivač SČP Šešelj Vuk. Srpski četnički pokret Šešelj i Vuk su bili u srpskom četničkom pokretu. Ili takozvana srpska četnička. Dobro. Zdravo, drugari. Partija. Zdravo, drugari, pozdrav iz Kragujevca. Kod nas je ovde, nažalost, mrtva trka. Opozicija je sastavljena od satelita, a gospođa Nataša Jovanović se priprema da postane gradonačelnica. Borit ćemo se, ali teško nama ako ona dođe i do sadašnja. Nataša Jovanović da bude gradonačelnica Kragujevca. Kragujevčani... Ne dajte se. Ne dajte se, meni je taj grad jako važan, imam tamo puno prijatelja. Ja tamo imam i prijatelja, baš me sinoć zvao Bane iz Triptiha, iz Kragujevca. I sad ću da ti kažem, evo, vidimo se Kragujevčani tamo, mislim da je to 15. jeste sreda, 15. novembar, Triptih Kragujevac, broj karata je ograničen. Prošli put je bilo razvaljivanje tamo, nema razloga, sad dolazim sa drugom predstavom, mikrofoniju igram. Drugi tekst, druga atmosfera. Drugi tekst, ista publika, pretpostavljam, divni su bili. Super. Eto. Prodaja karata, naravno, i za Beč traje, za Daretovi moj nastup, ovo sa Dare i ja, to je ono kao bijelo dugme kad se okupi posle 100 godina. Bravo, bravo, bravo. I to sad ide, dakle... Tifa i Bebek. Tifa i Bebek, svi su tu kao nekada. I što pre po karte u Kaiser Spar ili u Blueberry, Cafe und Cornetto, Wine and Šljivovic, 4 mesta i naravno imate broj telefona na Instagramu Razgibavače, naše kolege Ace, s kojim možete odmah da dogovorite i gde ćete uzeti karte.
Ma jok, mi sa zapada ne pratimo ništa. Ne znamo kako nam roditelji žive dole. Ovog iz Nemačke, ko da Vučić učio šta da piše. Ispada da mi smo dobri samo kad treba kinta da se šalje strašno. Jes, Bobane, sve ste lepo rekli. Nismo pošteni ni prema vama. Tražimo vam lovu, ali kad je... Izvini, mi jesmo pošteni. Mi kao društvo, kao država, naravno. Kad je korona, nemoj da nam dolazite. Pa kako ih je najurio? Ali dajte lovu. Sad ste našli da dolazite kad je frka, svi da izginemo. A pogotovo što ja znam, jer i mojih je mnogo po celom svetu, i prijatelji i familije, da ste mnogi otišli jer ste morali. I da imate želju i da se vratite. Jeste, jeste. Ružan nam je odnos prema dijaspori. Naravno da je ružan. Dobro, i ovaj što je rekao, i njega mogu da razumem. Jel? Okej, vi treba da se borite, mi pozivamo i te, dođite, glasajte, majko mu. Jeste. Uostalom, da vam kažem, i vi ste naši građani, glasate kako želite, sve u redu. Tako da... Možda ćete sutra hteti da se vratite, možda će deca hteti da se vratite. Tako je, tako je. I bilo bi dobro da se vraćate, jer fali nam građana, fali nam naroda. Kod nas je zemlja poluprazna. A kaže Irena, listić je važeći ako je jasno zaokružena samo jedna opcija. To znači da ostale mogu da budu precrtane, jedna, više ili sve. Neregularan listić je kada je zaokruženo više opcija, pa nije moguće zaključiti šta je nečiji izbor. Ovo je važeće pravilo još od prethodnih izbora. Hvala, Irena, puno. A što ne pitate žute šta su potpisali u Ohridu? Šta su žuti? Da, da, potpisali u Ohridu. Jeste, što Đilas ne vrati, što nije vratio penzije kad je on bio na vlasti, pitaju na Pinku. Momci, divni ste, toliko energije i radosti nam svima dajete, toliko duhovitosti i fantastičnih imitacija. Još samo da ovu vladajuću garnituru svi vidimo u retrovizoru, kaže Mirjana. Nadamo se, Mirjana. Slavica iz Leskovca kaže, Srbi u inostranstvu su nekada glasali u ambasadama i konzulatima. Što bi sad to bilo nemoguće? Leskovac ima prugu, ali nema vozove, ima stanicu, ali nema putnike. Brza pruga će ići do sela Brestovac. Inače, kad smo kod Leskovca, jel znaš da će naša reprezentacija protiv Bugarske u Leskovcu u poslednjem kolu kvalifikacija i na otvaranju igrati bez publike? Iako je predsednik tu očekivao. A zašto bez publike? Pa zato što smo imali rasističke ispade protiv Crne Gore. Rasističke protiv Crne Gore? Rasističke protiv Crne Gore. Ja kad sam čitao... Što ništa, brate? Da, da, da. Kako smo mi... A da, ono, cigani, ili šiptari, šta smo im vikali? A, pa da. Pa sad ne možemo da vičemo bugari. Ne. Tamaj. I sad, umjesto spektakla, na divnom Dubočicinom stadionu, na kom niko neće ni igrati, predsjednik treba da dođe sa sve svitom, druže moj, da se napravi happening. Mi igramo bez publike. Pa vičite i dalje... braći, da su šiptari. Možda će ovaj da dođe predsjednik da skandira samom sebi Vučiću. Zamisli kada vičeš Crnogorcima da su šiptari, pa šta je za druge ostalo? Ništa. Šta radimo s onima koje ne volimo? Šta vičemo Albancima? Šta Albancima ili Hrvatima? Crnogorci! Tako ćemo da se vređamo, da, da. Alo, ljudi moji, dobro. Slavica nastavlja, pa gde živite vi rođaci? Svakako ne u malim gradovima. Ne, mi smo u velikim ovde... u velikom Beogradu. Ali ja vrlo dobro znam šta je. Kaže, u malom mestu, zadiru vam u privatni život, u neplaćene račune, ne dobijate posao, nemate više prijatelja, plaše se da neko ne primeti da ste protiv SNS-a i predsjednika i tako dalje. Čuli ste za Ugandu i Idi Amina. Čuli. Idi Amin, ovaj naš. Čuli, nego šta, čuli. Ali da vam kažem, morate malo i sami da se oduprete ljudi. A ja razumem i socijalna pomoć, razumem i posao, razumem, ali malo i neke ličnog dostojanstva i kičme. E, ako vas ugrožavaju, onda tu smo mi, tu su mediji, javnost, tu su političke organizacije, pa ćemo se braniti međusobno. A tu su i reklame, kaže Giša. Ajmo da napravimo i drugu pauzu. Odmah sad, ove su reklame kraće, čim one prođu, do kraja epizode još čitamo vaše poruke.
Nastavljamo dalje sa vašim porukama, još nekih 7 minuta. Kaže, karte kupljene za 15. decembar, supruga i ja dolazimo za glasanje. Ovde nije moguće glasati za opštinske i gradske izbore, samo za parlament. I eto nas, naš Mihajlo iz Osla sa suprugom stiže da glasa. Naravno, svi vi koji ste po Evropi, dođite ako možete taj vikend. Dva sata avionom ne bi trebao da je neki problem. Jeste da vam je trošak, ali dobro bi bilo da dođete svi. Vanja kaže, rešenje za one koji ne mogu da gledaju SBB, uvedite TV Total. To sam ja uradila i gledam kanal SBB. Tako je, tako je. I ljudi po Srbiji koji imaju Total TV, oni onda imaju mogućnost da gledaju naše televizije i tamo gde nema SBB-a. To je, jeste dobar. Kaže Aleksandar, jel to Srki reče nama sa juga da ćete nam skandirati Bugari, Bugari? Ne, Aleksandar, jel s Bugarskom igramo futbal? Sa Bugarskom igramo futbal. U Vranju. U Leskovcu. U Leskovcu. Pa šta bi se skandirali Bugarima nego Bugari, Bugari? Bugari, Bugari su igramo protiv Bugarskog. Crnogorcima su skandirali Šiptari, a onda šta Bugarima da skandiramo nego Bugari? Ili Crnogorci da im skandiramo? Što vama na jugu Bugari za ime Boga? Stavio je smajli, kapiram. Dobro, i kaže Aleksandar, čuo sam da je Žeks otvorio teatar, jesi vidio? Nisam ispratio. Otvorio je teatar na mestu bioskopa. Ode on, zanima me kako će to... Kaže, uzeo je najbolje koreografe, najbolje glumce na tržištu je pokupovao i to će da pršti, pravi, ne znam, pozorište na Terazijama 2. Otkud znam. Biće mjuzikli, prepevi, ne znam. Lepo se zeza. Pa da. Naučnik. Neka ne renovira, fali nam kulturnih ustanova. Jeste, treba, treba toga, tako da, ali vidjet ćemo šta će to da bude, da ne bude elita samo unutra. Ne, radit će se mjuzikl Boj na Kosovu. Dragi moji istomišljenici, živim daleko od moje Srbije, ali sam uvek sa mislima tu, a preko vašeg humorističkog prikazivanja surove stvarnosti i svaki dan preko YouTube-a, kad se vratim s posla, se informišem. U nadi da ću se kad tad vratiti u normalnu i civilizovanu Srbiju, mnogo hvala i srdačan pozdrav od Suzane. Pozdrav za vas, Suzana, mnogo je našeg naroda na polju, šta ćete? Sale, objasnili smo levo i tvoju poruku, kaže, objasnite ljudima da je TV Total isto što je SBB, a on može i bez kablova, pošto je u pitanju satelitska antena. Jeste, jeste, evo, sve ste lepo objasnili. Ljudi, pa to sa precrtavanjem je super za SNS da mogu da čepučaju po džakovima sa listićima i precrtaju volju građana i zaokružuju SNS. Oni to rade dok džakovi idu do RIK. To je vrlo udobno za prevarante. Napadnite malo to, vidite ko vozi džakove, to je najbitnije, verujte. Nisam, kažem, siguran da li ovo precrtavanje nas dovodi do toga da je listić nevažeći ili je nešto drugo. Da, kaže Bora, šta mislite da pristalice SNS-a ne mogu da se prijave za kontrolore opozicije i prave diverzije? Zato ih, Boro, treba dobro saslušavati i proveravati, jel tako? Kad neko dođe, lako ti ustanoviš ko je, šta je i odakle. Idemo dalje. Možda je najbolje precrtati sve osim jednog koji se zaokruži. Ne, najbolje je da zaokružite lepo, uredno, bez precrtavanja, bez bilo čega drugog. A ako vas neko tera da slikate listić, prijavite ga. Kaže Jelena, sve mi se čini, Mare, da ti se smeši kožni prsluk 18. decembra. Daj Bože, daj Bože. Spreman sam. Spreman sam, Srđo. Vidi, da si spreman, ti bi već sad išao na depilaciju u grudi i radio sklekove. Brzo ja to obavim, brzo ja to obavim, pošto ja to održavam, onda to nije, znaš, nije ono da ja zapustim to, pa sad treba se kosi. Mala kosilica. Sve imam tu, druže, sve. Video si da sam počeo da nosim slim fit one pantalone, a slim fit pantalone ne mogu da idu, druže, ako nisi metroseksualac. Ili, da, ili nešto još radikalnije. Ma, ne metro, nego. Ne metro, nego. Metro, nemamo seksualac, Bogu hvala, imam. Ali seksualac ostaje. Ne, ne, ja to volim bez dlaka. Slim fit i... Ja sam i za dlake i za muževe, što kažem. Slim fit, ali kraće, znači da ti idu do članka. Ono, poplava u kući model. I dole normalno čarapice, one male, da se... Nazuvci, tako zvani. Nazuvci, jest. U boji patika. U boji patika, tako je. Da mi se vidi ovde, da mi se vidi ovaj... Gležanj. Gležanj. I mogo bi neku nanogicu da imaš. A ne ovu što dobiješ za kriminal. Ne, ne, nego ono da bude kao nakit. Tako je, neki delfin da bude. I naravno, onda, druže, da to moram sve da depiliram. Nego šta? Jer mušterija voli kad je depiliran. Idem dlakav.
Bože, svašta. Crni mare. Moji brate, izvini, nešto me grije. Su na prošlim izborima glasali u našoj ambasadi u Berlinu. Čekali su nekoliko sati da to obave jer je bila velika gužva i sve išlo jako sporo. Kao da je neko hteo namerno da ih odvrati od glasanja. Verujem da će moći da glasaju tamo i ovoga puta. Nadam se da se ti listići ne pretvore nekako u glasove za Vučića. Ili, narod najviše strahuje da... Od krađe. Od krađe. Da, da. Znači, opozicijo... Evo vidite šta nam je svima najveća frka da će da nas pokradu. Znaju to i oni. Super. I vi državotvorni uključite se majkom u malo. Momci, ovo je vrlo važno. Mnogi ljudi misle da 17. decembra biraju predsednika i unapred viču da neće da glasaju za Đilasa predsednika. Treba komšijama i prijateljima non stop ponavljati da su ovo parlamentarni izbori, a predsednički tek 2027. Jeste. Bili prošle godine predsednički izbori. Kakao mare, Instagram i tako dalje, stariji ljudi, možda uzmem u Beogradu, u mome selu, ovde pored Obrenovca i spada u Beograd, naravno. 90% nosi još uvek one 2G telefone. Pa Dejane, menjaju se malo tu sad okolnosti. Menjaju se okolnosti. Dobro, evo ima Facebook. Vidim na Facebooku, uglavnom je generacija 50+. Da, dobro, Facebook je za starije, Instagram za mlađe, TikTok za luđe. TikTok za luđe. Da. Twitter za nas... Twitter je dijagnoza. Dijagnoza. Na čemu si na Twitteru? Pi dve tablete ovoga dana. Danilo kaže, već zamišlja Mareta 18. decembra ko da iz Plave Ostrig je došao. To je vezano za prsluče. Samo vi glasajte, a Mare je obećao, a Mare svoja obećanja ispunjava. E, bravo, Tami kaže, pozdrav momci, evo za sat vremena ću biti svedok na venčanju, malo i nekog veselja u ovim tmurnim danima. Tetka sam i plus kuma, neke sa srećom. Neke sa srećom, onima koji, vama naravno, i onima koji se venčavaju, treba će im. Ili imaju pravo glasa, imaju 18. decembra, da ste mi otišli na medeni mesec, 17. decembra, posle 18. putujte gde hoćete. Jeste. I naravno, razmislite još jednom, da li vam je taj potpis nešto što vam je važno u životu. Da, kao predsjednik ništa ne potpisuje. Znam ja da to deluje sve sad, to i ljubav, i mladost, i jao divni smo, jao vidi kako ona mene voli, vidi kako ja nju volim, pa ćemo sve, znam. Volite se bez potpisa. Znam. Ja sam tako, s mojom ženom, evo, jako dugo u toj vanbračnoj zajednici koja ti se isto računa. Sve ti je isto, znači nemaš. A to sam od braće Slovenaca naučio. Jer Slavko je, kad smo se upoznali 2009. pa mi kaže, ovo je moja partnerka. Kako mi kažeš partnerka? Pa ako imamo decu, živite zajedno, to ti je žena. A nije. Ali to mi je partnerka ili nije ništa potpisano. Isto je ovaj drugar kao partnerka. Ako vidi Slovenci pokvareni, svi partnerke furaju. I niko ništa ne potpisuje. Niko potpis nigde stavio. Jesi usmeno prihvatio. Formirali smo zajednicu. Ohridski sporazum ima sa ženom. Da, da. To bi bilo to za ovo jutro. Hvala vam, olakšali ste ovu epizodu u kojoj sam se ja uspavao, a ja kad se uspavam, ja nisam svoj čovjek. Mare, ništa ne priznaj i ne potpisuj. Ništa ne potpisujem. Uglavnom, uspeli smo na Felni da izvezemo ovu epizodu i sutra ćemo nastaviti dalje sa svim ovim temama. Hvala naravno i našim kolegama i do sutra, do 9 sati. Pozdrav svima. Ćao, narode. Pozdrav.